Jedva sam ja pojel. Udavio sam se, bio pila, tvrdo. Nije dobro kad sam... Neću, ne mogu više, pila sam pojel. Ali mogu, on ti je presjekao, sam što mu je goma. Ja bi loptu. Sad ću ti ispeći. Eto voćna salata. Sadaju. Sadaju pa. Salata? Šta je ovo, banana? Prošlo i Pariza, ne znam kako da govoriš, bili su Bajrana stolu. Ja to. Možda je Bajran gorio. Od manoka je 100%. Trebam staviti lubencu u frižider, mada ništa ne valja. Sva se usitila. Pa bio sam se udavio s onim piletom, ali prošlo sam. Donijela si drugog pila, ja. Da i njega pojedim. Aj, pojedi ga. Da ja pojedim i nema više pila, jel? Ima li frižderu pila? Ima Ajla u mame 3. Dobro. Samo pojedi ga. Ovo je veliko pile. Ajde, pojedi ga. Ko je mama prve pila? Davika. Aj, mani, vidim ko je gore. Znam, da ti pukne. Ujes, dobro bila pila. Evo se. Neću ko basnica, malo. Sad ti ja te pijem. Sad ćete ona još jedno pilo ispred. Bajran zaziva puk. Halo, kad ti mene izlazi... Hej, igrajte se fino. Ugasit ću vam. Ajla, ja i ti ćemo sad postaviti stol, mi smo svi gladni, može? Hajmo, danas je grah na meniju, Ajla smuraj ću plastenik po paprike, hoću salatu od paprika i luka za onaj promjenu. Nosi sve, ništa vam ne valja, ništa vam neću platiti. Našao sam dlaku u onom piletu. Babu, babu. Jo, Alejna je smiješna, gledaj. A mora se tako ako nađeš dlaku. Nemo! Ne, ja Jaja nisu postavljena, ne valja. Pizza vam izgorila, ne valja. Lijeku rok istekao, usililo se. Zovite gazdu da razgovaram sa njim. Evo mene, ja sam gazda na prodavnici. Ti si gazda na prodavnici. Evo i pika. Gazda, mogu ti dobiti po ušima, sve ti pokvareno ovdje. Narod dobit će... Hoćeš narod u bolnicu da pošalju. Pa kad odu u bolnicu, Šta je ovo sad? sam će da ti doktor malo para. Bolnica je moje, a ću dobiti još više para, pa ti gledaj. Kako se okreće onaj? Babu, A, i bolnica je moja, pa ću onda dobiti još više para. uj, gledaj zeca što skače, zeko mali, gledaj. Nisam zeko. Nego šta si? Ona samo skače. Gledaj zeca, gledaj, gledaj. Halo, probi mi ploču, vidiš da poda nema. Gledaj zeca, ajde vidimo kako zec skače. Gledaj, gledaj, opa. Koja zepčni. Ovdje nas rashlađiva ventilator, a mi idemo sad da ručamo, da vidite kako sam dobar grah napravila. Molim. Bravo. Ti su patka, jel? Jesu? A? Reci nisam, ja sam Alejna. Ja sam je. Šta si ti, Lijena? Ja A? sam. A što ne?
Može sad kod Adne i god, znači meni je nemoguće, mislim da im onako malo Šta ostalo. radiš, Alena? Od one utakmice je se malo previše. Au. Taman i Kindija. Osnovne tebe. Jedim. Ajmo vratiti ta dva ovdje nas. Ma vrati ta dva. I ovo ovako. Majma da stavi da. Ja. Voda mi kao. Ajla. Šta? Idu ponesi sa korita još 2 tanjira za more. Znaš? Evo kako. Hajo, nemoj na. Ja ništa ne znam. Evo ovdje. Dragi narode, idemo da ručamo. Ja danas nisam ništa posebno snimala. Nisam nešto ni planirala, vjerujte. Nekakvo je vrijeme teško da Bog sačuva. Vruće. Ne zna čovjek šta. Ha. Dobro. Samo Ajla 2 ponesi. Pa nemoj puno istreza, draga. Jel imam dovoljno kašika ovdje? Ja sam danas napravila grah. Grah je preukusan. Probala sam ga, koristila sam naravno suhog mesa, koristila sam sirovog mesa i koristila sam lukove. Ljeb je tu također, frišak, mada imamo ovog kupovnog, prvo ćemo njega pojesti, da ne bi da nam se ne bi osušio. Jesi ponijela 2 taman? Taman je meni gori jedan ovih bijelih tanjira, ja znam da njih ima 6. A nema veze, stavimo ovako pa dok je ona stigra. Znaš šta meni još treba? Ja moram pripremiti salatu. Hoćeš mi čajla opet ove 3 taman? Hoću. Hoću na to. Ma ubanje to. Jel da stavim? Operi i ponesi nam. Samo to je to. Treba meni djela. A odmah penale, da. Ja ću odmah penale. Hajde ovdje. Ako dođem do penale. To će trakva to poznam. Ne sad čekaj, možda ćemo na penale, možda ćeš ti meni zabiti, možda ću ja tebi zabiti. Ne. Što je ovo? Toliko je vruće da moj šporet surađuje i da je počeo pite da peče. A inače je teško htio da potpeče tako. Ja ću vam pokazati izbliza. Nastavno. Ovo je Ponovno otvorimo. Ajla nam je donijela paprike. Malo sam ih oprala, su bila treba. A vruće će, jer zato ne želim paradajz da jedim. Zato što je sad on prevruć. A nisam prije ubrala da bi mogla da ga ohladim na brzinu. Da mi večeramo prije 6. I to je to. Da postoji mi tvoje. Evo smura još sijena malo benzina. Ne. Šiti sam. Kad naletimo halu. Da je smehneš. Ja, tu je sana. Ma kako je te saneli? Na sin. Sijeno hoće babo. Hoće babo sijeno buna. A ona kaže ja ću ti saneli. Ma te šta ona ima. Ja volim salatu od svježe paprike i stavim luka i oceta. Tam je salata najbolja. A samo je jedna, Hana. Pa ja. Ma one džaba tamo diže vjetar. Aj Kiko. Ajde sad državi. Ne, ja ću vam.
Nema se na kraju. Onda je ovdje. Evo ja volim najviše ovu salatu, nisam je dugo jela i samo da vam još pokažem grah. Da vidimo grahonju. Ja sam bila ga zapržila sam ga u stvari, ali nedovoljno mi je kao bio gus, ali nisam htjela ponoviti zato što ona ljepše kad ima Za mene. riječi. Ja sam se kasno ne reći. Ovo je grah moj domaći. Ja sam mamita. Ne. Oni, znate, onaj grah mladi. Evo je li se odmah prvi da se prilije. A djeci nek sebe oni vade to, jedno hoće grašak, jedno neće, jedno hoće mesa, jedno neće. Ajde, pa ćemo vidjeti kakav je kad ga proba. Daj vam. Eto, problem riješen. Ovo su sve neki, ovo je ajman. Šta? Evo sad ću te nas. Daš ti ja, da. Mama će njoj izvati, ona će sam. Šta? Ono je to. Evo Ajla, uzmi fino, jedi, grah je fino. Jel slan? Grasa to pi. Eto. Pa topi, nema nakače. To pi sa ustima. Pa ja topi se usma, pa tanjir se ne topi. Pa tanjir se ne Eto, topi. ljep uzmi prvo Ono tako. mora se u tanjiru i stopiti. Vidite vi žene drage, to nije naučilo hljeba sebi uzeti. Ja ne znam su tako vaši ljudi. Ja mislim da jesu napisali jedne. Kako Znači, nismo, evo, gledaj. sve čekate gotovinu, ali... Ja Znači, čekam od taj da nađeš, nisam vidio da ima ovo. Na moj tvoj kek, Treba da donijeti. počivati. treba još donijeti Molim, vode. nije. Ali inače ste takvi, Boga mi jesi. Kad treba vode, znači... Kad vodim, ja želim uvijek da bude tu na stolu. Ali što se ne doneseš, na primjer? To je tvoje. Šta ima veze da se doneseš ti vodi? A inače, prosućeš na toči, ali ne znam gdje je. Ne vidio tu. Znaš gdje je, eno ga napolju tu na stolu. Hajde donesi. Inače čekate svi. Mislim, to je muški njima u Lena. krv. Šta ćeš? Čekaj, oborit ćeš to, sačekaj. Sačekaj. Ima ulja. Eto, ja sve pripremila, ona sad hoće stolicu. Evo kod babuke sjedi ovdje. Ajde. A ne pojedeš li, ne pojedeš li, Alena, a ja ti stolicu dala. De, nemoj ti nosat. Evo ovdje sad, da ne provio. Valja ona. Nije viljuška nego kašika, izvoli. U mači. Prvo pojete ovaj hljeb. Yes. Valja, radi. Valju bi da je malo ušći. Ne, grah. Ali od tebe najbolji. Evo. I nekoliko čaša. Jes dobar. Ali, znam napraviti bolje. Opet ono ali, ja. Evo ti čaš. A njemu se nisam posretila. Nastavila ga legla. Eto, ne babo vidla. Onda je predobar ako što tako radi. Mora samo da malo gušća, fine, meni ja volim na kašu. Ajla uzmi čeli hljeba i jedi. Ajla ne i ti, uzmi hljeba i jedi, nemoj Ali kašu. ona će tako, on neće. Eto vam vodi. Nemojte probati. Ne. Tako da. Izvolite. Pa malo je nezgodno, ali hajde. Šta je ne znam?
Pa za ovim stolom, jes. Ma dobro nije. Snaćemo se mi, nismo mi Pa odvrni da. za vrni. Znaš u čemu je opet fora ovdje? Ja sam stavila sumog mesa i to, ali ti kažeš stavi manje, bolje sam stavila sve, bio bolji 100 puta. Nemam se više petljati kad pravim Neš grah. komentarša. Hoće onda pojedi. Neću komentarša. Ostavi mi, kaže, ovo vama da ja pojedem meso. Ćeš kuhati ponovo grah. Neće ga babo. Ma kako Neće ne? ga babo jest. A mama uvijek kad si skuhala sve. Ako budeš tako bilo. Šta misliš, koliko ovdje imam? Ovdje. 12 ili 13 u ovom loncu punom. A koliko sad imam? Ma nema černi pola. Pa ne. Ali onaj Tu ima stvarno... Smijem li dati jedan savjet? Ne. Ne smijem, dobro. Koji sami da bude gušća, da. Svi su oni isti. A Muškinje. Ne, Ti to će tako. curca. Ma jest. Ojna ti su Neki boga me. Čekaj da ne smijem dati savjet. Neki A muš... koji savjet, eto, daj. Ne ljutit ćeš se na njega ako ti kažeš. Pa ne ljutim se na savjet, ja se ljutim samo na nezahvalnost. Drži se samo recepture moje pravljenja graha i nije nikada fo. Kako ti praviš grah? Pa, da upržiš meso i luk prvo, pa pržala sam. Dodala papriku i mrkvu. Onda se malo luka stavio. Jesam. Samo jednu glasu i to nije bilo baš nešto. Izvinite, ali sam se... Već će se pola bokala mama pocašila. Nema veze, hajde. A mama, ja ne znam kako babu pobije 3 čaše vode. Ne znam. Neki muškarci spremaju za žena, a žena sjedi. Pa ne ti. Ma koliko ja, jel ona? Pravi si se. Nisu svi isti. To se dijeli, negdje vrste. Babo, ja se Ovi sjećam. što slušaju ženu i oni van. Babo, ja se sjećam kad si ti pravio pitu sa mamom, a meni je bilo mamina bolja. Nije pizza. Meni je bila i mamina i babina dobra. Ja sam sad mami dao za uzrok pažnji. A meni je mamina bila. A tvoje vlase učio pobjednika, mene. Ladna bila. Da sam babi dao Babo peticu. zna pravi pizzu, a Ja bi muško se sam da sam babi ono pola pojena ludu. Čekaj, da, tebe sad pitam ko je zakuno, tati je se svi se. O, mogu. Gledajte vide. Vidite. Da je. Aj, on tem nemoj da me gulaš. Aroma. Bijelog luka. Kakavo to? Ti Da muja. ne možda te otmentanju. Materi mi hoću. Nemate pite. Boga mi trebaš čipit, pa meni oteti komad. Ne znam kako Znači sad što mi uradi. Sad ću raditi nakvatke, uviljati. Ali je komputer ovaj mladi gra. Mama. Znaš šta ću sam što sam stala malo luka, sad ću napraviti zapišku od luka i zapišćika ponovo. Mama, daj mi Biće totalno drugačiji grah i ukusni. Moram. Šta je bute? Moram, i meni je pravo fina, fali mi nešto. Mama. Mm. Daj mi tamo A to nešto je babin savjet. Nije nego, Mama. Lane. Mama, kako zove? Ja ću tebi Gdje? dati onaj moj dan koga ne možeš stati.
Stradao si se ovdje kod babi. Vidiš Jesi ti rekla da ću slušat? Jesi rekla? Pa ne možeš više oni jedu. Ne možeš tamo, tu sjedi ili kod babi. Ne znam, hoćeš li imaš šta vratiti, to ponovo nešto gorgijat. Hoću čim završimo Ajlane u podrum poluk mi donesi vladicu jednu. Vodo je odmah. Ja mislim da nemaš potrebe. Dajte meni još jednu, Imam, samo da. tu vraću gusto. To je ništa više. Eto, ja sam svoje završio. I ja ću, boga mi. Moram. Hoću ja to odraditi. Onda ćeš imati drugi grah. Druga. Moram napraviti način. Ajlane. Ti ništa. 0 pojena. Samrni. Tačka nisam tu. Ja ti skonto, ja ti 6 palačinike. Da. A gledaj nešto napravlja kako pojedeš. Uj, pojede dovči. Tako. Fajant. A tak se znači to pojedeš, dobiješ. To pojedeš, dobiješ, najedem se i ne mogu počiniti. I onda šta ćeš? No što, ostaviti se sutra i onda sutra pojedeš. A mama će to sve baciti na kup. Neće. Počinak mnogo duže. Može baciti koliko mu je lubija topi. Pa, Počinak se ne vidi. Zločinak samo se baci na tak. Mala, jedeš. I može biti 2-3 dana. ja nisam u životu vidjela da je neko jede grah bez hljeba. Osim babi Grah. Vojše. Ja sam mogu prije graha jesti bez jeba, ali ovo gusto. Znači, grah sam uvijek volio. Evo sam, evo ovo mi je drugo. Ovo vam više, Sad ćemo mi njeg prekalkulisati. Dobar je on i ovako i bit će još bolji Gledaj po glasu. kad ohladi. Možda to dok vam prinoći. Na mlad grah van to se topi. Jest, što se najedu. To što je mama žela kupala. Pa mladi. Opet narezak ćemo salati. A rekla sam ti dvije paprike. Ja 3 dan. Počela mi se malo. A mislim to veliki. Nema, ne najde se na sad ćemo ići raditi. Ja. Najlakše ga Što mi si. pripade. Ja. Dole lup. Najlakše ga si. Podobro su. Moraš opuštiti energiju. Jel? Mora da ga ne bocu. Ovdje ne znam, ima ovaj pokušati. Mama, daj mi je. A ja u meni ima. Evo vam hipu. Kućeš ti. Evo Ne nama treba babica. tebe. Ajlane se ne slobodno, svi treba još jednu donijeti. To se stopi mlado Ne sve. treba, dosta je jedan. A sve se to utopi. Ja sam još nema manju stavila u grah. A trebala sam više. Luk, Ne kad morate kaže biti, neka. ne morate biti malo. Te 3 glavice slabo ovako na onac baci, neće se opet osjetiti toliko. Babu, A bit će da mi navi vodi. Hoću još otim vodi. Nećeš, ne treba mi voda. Treba. Ok, ja. Hoću ja jem, ajde truč. Ajma, oko te bijeli čarac na nogama. Oj, moja Nisam gore majko. mogu na. Nisi ni pokušavao se. Evo to je. Tako rec, nemoj vikat, nisam mogu naći. Druge to na laž. Jeste, je. Znači kažeš, zaboravio sam obuć druge čarape. A ima i one sivi čarape. Evo vam treba sutra. Sutra ćete jesti obećati. Ovo sam već ispolila. Imam sutra neke planovi. Ručaj će, ruč. Pašći samo pola palačića. Jesi ovaj moj?
Hajde, Mama, samo mi pola počinka ima. šalf tamo u baču ubaci. Pustio sam vodu, samo šalf ubaci u baču. Da se natrči. Mama, da mi pesjuta. Šta? Pa, Kod babe. Evo. mama, ona moja seska, ja ću nju sve da popunim crtežima. To najljepše crteže. Ali nemoj na ovo. Svaki dan nacrtaš jednu sliku ili dvije. Da popravljaš crtama. Ne možeš sve zajedno iscrtati šta onda. Kontaš. Pa nije to već. Ja bila danas crtala i evo voliko završila, evo voliko. Pa ti već potrošila, nacrtala si 6 crteža i više. Gdje su bone? Dajde pre. Po što si isčeo sad? Ako Trnca još bude glava bolest, da broći oni tako. Hajde fino, nemoj rast. Oh, prejela sam se, vidite, ja zadnja odustanem. Ja sam veoma, Ali žao mi se već mi ovako. vuče. Jel poješće salatu? No. 1, 2, 3, 4, Ništa od opratonu 6, šepicu. 7, Zato vam ovdje kažu, rečeno učinjeno. Moment, mikrofon isključan. Hajde bar jedan ponesem. Ja sam sklonila ovo što smo mi jeli. I sad naravno moram usisat. Klanjat ću ikindiju i odoh oprat suđe napolju. Sad će mi doći Sanelo donijeti mačka, pošto je ona odnijela našeg onog crnog, da se steriliše i tako. Vjerovali ili ne, ja kuću ovdje moram usisat danas 3 put. Eto, toliko se nanese nekog smeća. I onda su mi fino napolju kokoš usrale tepih ispred vrata. I tako da i njih sad moram dignut. Ploču sam jutros oprala, ali hajde. Znači tepih se mora prati i tako dalje. Veš povješat. I što kažu tako dalje, stvarno ima obaveza puno. Nisam grah kuhala ovdje, kuhala sam ga vani, nego evo hoću to malo da prepržim. Pržim glavicu luka, znači ogromnu veliku i stavila sam malo grah da se ugrije pa nek malo i on prokuha. Grah je odličan, ali eto fali mu nešto, ali mislim da je to što nisam u stvari stavila puno suhog mesa, Elvis mi nije dao, ko znaš, on kaže njeme tamana obolan glumi, hoće da on pojede, ja kupila 2 u vakumu i baš sam potrepala 2 dobra komada. Jučer kad smo bili u Zenci. Tako, ja sam mislila ništa da nećete gledat, jer toliko sam od jutra do podne bila iscrpljena da vam ja to ne mogu opisati, znači sve mi je živo smetalo, posla sam imala, a ne znam kuću prvo. Stvarno se uvijek kreće na relaciji gore kuća dole non stop. I onda ovdje uvijek imam posla, znači berbu moram u plastenik brat paradajz za par dana i moram praviti prve tegle paradajz sosa, moram pogledati u stvari koliko ja to imam teglu i da li imam, ako nema moram kupiti i znači ponovo moram u Zencu što mi je jako teško i po ovim vrućinama mi je katastrofa, nesnošljivo i baš jučer kad smo išli, kažem, da su gledam ove ljude, što moraju da se kreću, jel idu na poslu s posla. Ljude, nebitno, došlo tu dijaspore dosta i sad da obiđu svoje, pa eto da nešto kupe i tako. Isto u košnici, vjerujte, gdje god dođete. Vruće, Bože dragi, bolje je ne izlaziti, mene to ubije. Još nam se dobro prži, a da znate, što mi se kuća odčuti. Nema mi baterije napolje, sada ne bi ponovo ložila, ja ću to ovdje malo bi šta da se ne bi stopilo. Da završim. Eto, uglavnom Stanova će mi vratiti mačka. Rekla je da je dobro, malo može da povraća zbog anestezije, što je normalno, uglavnom, neke ga riješila, bit ćemo mirni, bit će mi nekako napredniji i ljepši, a stvarno je lijepa maca. Pogotovo kad je zima i kad se mačke ne ganjaju, on se udeblja, bude dobar i tako. A ovako se olinja, kosti koža, katastrofa. Eto,
ipak ćete nešto gledat. Ovdje mislim da mi je nešto. Što se zanojim, da znate da sam dobila od Begzade oni neki maski, da vam pokažem. Ali nisu to bile sad baš ove, ja sam potrošila njih. Hamar mi je donijela 6, 7, tako. I ovo su korejske maske za kosu. Tačno onaj made in Korea. I stvarno, čitala sam da su njihovi proizvodi, pogotovo da je baš iz Koreje, da nije made in China, jer ja kinesku, ne do Bog, ne bi stavila ništa na lice. Kažu da su te korejske najbolje maske i predobre su. Vjerujte, u mene se koža preporodila od kad sam počela da ih stavljam. Rekla sam Sanelu da vidi da li ima u Zenici da mi ponese, zato što sam ja jučer trebala da odem u DM ili u CM, ali nisam stigla. Rekla sam baš da provjeri da li ima ovih iz Koreje. Mojoj koži su dale, ne znam, tako na dodir fino, više ne moram kad se abdestim svaki put nanositi kremu. U stvari kupila sam ja jučer i dobar kremu, ali ovo sam, dragi narode, kupila u Bingu, nisam išla, ja sam imala namjer, rekao da ja u DM i sad da se ja malo tu išđiram, da se kupim šta god. Ja nisam baš ljubitelj neke šminke, da mi je se dobro šminkati, ja volim da mi je fino lice, a da ne stavljam puder, ali nekad moram, mislim puder nikad ne koristim nego kremu boji. Zbog ovog ovdje crvena i vjerujte da mi se dobro smanjilo, ja sam trenutno gorim, a ovo što vidite nije ništa crveno. Kako se ovdje crveno? Ovo izgorće me log, a ja krem. Evo. Vidite kako se fino ispržio, isto pomfret. Sad ovdje ide malo brašna i paprike i to ćemo vratiti. Kupila neku Afroditina je krema. Afrodita i piše Hidra B5. Da znate što je dobra. Na ličuke treba ništa puno. Da dovoljno bude zakoš. Gledajmo kako će mijati. Jako sad upropastim graha, a Sanel se pohvala da je grah dobar. Rekao, taman možete probati graha. Hajde vidjet ćemo, mislim da neće. Biće tu pravo. Jel to tam neko u sobi? Ha? Nije niko, samo mi se čini. Neko me zeza. Ajmane! Jel to ti lupaš? Pa šta ti sad tu tražiš? Zar nisi ošao s babom u Pa ide tam sa njim, šta ćeš? A čekam ovdje auto, pa... A gdje je Lejna Luneni? Pajla je odvela. A konta ona s ocem. Pa reko ne mere, hajde njen. Ne da zapiši. Našta će oboli. A budem upropasla grah, Elviš će me, što kažu, uprdit. Znači ima na mene ima. Ali bude fino, na primjer u mene mama ovako pravi grah, zaprži ga na luku. Ja ne znam da ste ikad to radili, meni tad grah ima takvu finu notu i lijepo miriše predobro. Mislim da će da valja, evo ga se fino zgus. No sad je pravi, sad treba još pojedam tanjir. Oj, žena se raspričala, sam ću vam pokazati kako je grah sad. Vidi. Taman da malo ovdje saperimo u zapršku. Ja ću ga probati samo onako kaškom da vidim kakav je, ali vjerujem da je ukusan. Evo sam neko ovdje malo prokuhaj sad. Ja se moram ufrckati. Eto. Moram povješati veš. Jesam se razrahatila od kad sam kupila ovdje mašinu, da vi to znate. Jes mi fino, isto bolan da sam kupila 7 ruke. Gore poleti ponesa i gore uvijek nešto operim. Eto gor kad se zatrefim gore upalim. Ali mi je lakše i dosta. Odo sad povješat, kao što znate, napolje 4-6 stepeni. Sve iz gore.
I odo radit. Odo, ne mogu ja s vama ovdje. Gdje mi je poklopac? Ja s vama ovdje se provodim, a posla imam. Haj vidimo se. Vidimo se ako Bog da. Vjerovatno u idućem videu, vada neću dalje snimati jer bit će malo pozadug. Eto, da vas na kraju još poselam i pozdravim i da vidim jel ko gleda do kraja. Eto, kome nije teško nek se pretplati, pošto moram, prošli put kad sam stvarno naglasila da je pretplata besplatna, dosta vas se pretplatilo jer stvarno žene ne znaju. Tako da ono dugme što piše pored mog kanala, pretplatite se, znači to ništa ne plaćate. Neće vam skinuti ni od nikakve pare, ne trebate išta da platite, to je jednostavno tako pravilo YouTube-a za nas, jel, koji kreiramo sadržaj na ovoj platformi. Joj, sad mi je grah dobar svega, mi bolji, daj nam kašku čist. Dragi narode, jel, sad što nema da probam, ima mala, more i ona, sve mi prljave. Joj, jesi fini gust. Boga mi. To je ta nota. Odo, ja govorim 100 puta odo. Hajde sad ću pokazati sam kako izgleda i to je to. Uglavnom, kome se sviđa moj kanal, neka me zaprati, to vam je besplatno. Vidimo. Sad da vam pokažem. Odo raditi. Eto vidite kako je sad ljepši. Ma nema bolan rješenje za sve prosto. I ja imam, kaže, problem za svako rješenje. To be, hajde se malo na kraju nasmijem. Drage žene, nadam se da ste uživale i vidimo se ako Bog da u idućem videu.